Badnji dan prati i posna trpeza, čiji neizostavan deo je i riblja čorba. Dušan Jovanović, zaljubljenik u ribu i ribolov, otkrio nam je kako treba da izgleda prava riblja čorba. Prvo i osnovno, pripremajte je u kotliću, a potom vodite računa o sastavu ribe. Luk se izdinsta na ulju, ne na masti, jer je posna riblja čorba. Ovog puta, inače se dinsta na masti. Luk, znači, zavisi koliko imamo ribe, koliko riblje čorbe, ali osnova je to. U taj luk se stave par listova lorbera, par zrna bibera. Kad se to sve nekako izdinsta, pretvori u kašu da ne bi onaj luk onako plivao po riblje čorbi. Onda se nalije voda. Jako je dobro dodati, zavisi opet od količine, jedan ili dva fanta. Ne reklamiramo Alevu, ali preporučujemo, jer je taj fant stvarno najbolji. Jovanović ističe da u jelo možete dodati i kašiku do dve sirćeta i malo vina. Nakon sat i po do dva možete dodati ribu i mlevenu papriku. Riblja glava i repovi veoma su važni za dobar ukus čorbe, kaže Jovanović. U idealnoj situaciji neizostavan je šaran, smuđ, som, štuka, kao obavezna i bela riba koja daje poseban ukus i gustinu čorbi. Međutim, kada se govori o ribljoj čorbi, često se spominje i tajni sastojak. Evo šta kažu ribolovci. Najbolje je riblja čorba ako je pravite od sveže ulovljene ribe. A u ovom momentu to je ako odete u ribarnicu pa kupite živu ribu. Jedna od tajni za naše gledaoce. Kad očistite utrobu ribe i kad očistite ribu, nemojte ispirati to do besvesti pod slavinom. Znači ona krvavu duplju ribe, kad isečemo u te potkovice, koje naravno mogu da idu u riblju čorbu i dobrodošle su upravo zbog jela tog mesa, jer samo majstori znaju da jedu riblje glave. Znači, nemojte ispirati ribu. Ostavite te riblje ukuse i tako je stavite u riblju čorbu. Da bi riblja čorba bila dobra, mora da bude ljuta, objašnjava Jovanović, a ljutina se postiže isključivo celom ljutom papričicom, koju kasnije u tanjiru možete seckati i dozirati ljutinu po želji. A najtajniji od svih tajnih sastojaka je, kako kaže dobar majstor, i velika ljubav prema ovoj vrsti specijaliteta. Mi smo porazgovarali sa novoslađenima i pitali ih kako izgleda njihova posna trpeza za badnji dan. Za ručak je riba, riblja čorba, uvek je tu ono, kajsije, šljive, suve, orasi, lešnici. Uglavnom, ja kažem, ručak, obavezno riba. Šta je potrebno za dobru riblju čorbu? Jao, pa neki recept sad ovako na brzaka ne bi da otkrivam, ali znamo svi šta ide u dobru riblju čorbu. Joj, ne znam tačno, još nisam odlučila. Riba. Evo, ribu, riblju čorbu, ako budem znala da je napravim. Moj muž je glavni kuvar, mislim, pošto ja inače ne kuvam, pošto radim privat. Dosta dugo. Posno. Šarana na, kako se kaže, na pijenin, pijeni šarana na pirinču. Po receptu iz dnevnika, iz nedeljnog ručka. To, e, baš to. Baš to hoću da probam. I to je to. Pa uglavnom je riba. Uglavnom je riba. To, onako ceo dan ujutru za doručak, to deci damo malo pekmeza i to. Tako, napravimo neke uštipke koje nisu, da kažem, mrsni, jel? I to uglavnom to. Ko je kuvar? Pa kuvar, pošto smo kod bake, sutra ona će biti, ona će, a inače, mama sprema.